Porodica Kulić je stekla veliku slavu zahvaljujući reality programima, ali to ih ne sprečava da grizu ruku koja ih je doskoro hranila. Tako je Marija Kulić iznala nove optužbe na račun produkcije Zadruge u svom posljednjem TikTok obraćanju, obzirom da je postala TikTokerka. Ona je odgovarala na pitanje ko po njenom mišljenju pobeđuje u 6. sezoni ovog realitija. Aleksandra ili Ana Ćurčić, rekla je Marija dok se Miljana šunjala iza njenih leđa. Dobro, vidjet ćemo, rekao je sagovornik sa druge strane. A onda je Marija iznala tešku optužbu da podršku ne daje narod, nego produkcija. Od samog početka znam ko je imao podršku. Znaš na šta mislim, ako si uopšte pratio. Ne sviđa se meni uopšte koncept tog realitija. I sve ono što pričaju da podržava narod i slično, to uopšte nije narod, nego je produkcija, rekla je Marija. Ovaj isječak podeljen je na nekoliko Instagram profila. Marija naravno nije iznala dokaze za ovakvu tvrdnju. Podsjećamo kako je napisano u pismu velikog šefa, Pink će od Marije zbog kršenja ugovora i diskvalifikacije na ime odštete potraživati 50.000 evra na sudu.